tema današnje prezentacije je vezana za IT sektor u jednom delu, a uopštene informacije su vezane za ovaj početni deo. Na prošloj prezentaciji sam vam ostao dužan deo kako u post-covid periodu kompanije treba da reaguju izgradnjom takozvanog nervnog centra. Zašto se on zove nervni centar, saznaćete, a to je praktično vezano za strategiju, tako da ste vi ovde u 3 prezentacije koje su vezane za biznis i ekonomiju dobili 3 početne strategije na koju se nadovezuje kasnije i poslovanje vaše kompanije. Naravno, svaka kompanija ima svoje specifičnosti, tako da će ovde biti dato uopšteno, a onda svaka kompanija treba to da razredi, da prilagodi svojim potrebama. I drugi deo će biti u okviru ove prezentacije vezan za globalnu recesiju. To smo pokazali prošli put da ta globalna recesija sledi iz ove priče, a kako će to da se odrazi na potrošnju IT sektoru. Znači neki će praktično proizvode i neke grane će da funkcionišu, neke će imati žešće probleme, a to je praktično vezano i za poslovanje svih kompanija od najmanjih do najvećih. Koliko smo mi daleko od ovog početka? Svi već računaju nekim danima kad će situacija da nestane, kad će država da praktično ukine deo vanrednog stanja, kad će da ublaži mere. Definitivno će to ići fazno. 3 do 4 faze su na vidiku. Onda imamo stalno ona pitanja, bar meni stiže hrpa tih, evo Austrija se otvara, sad ne znam da li od danas ili od sutra, ili Švedska nije ni ukidala sankcije, Hrvatska imala labavije ovakve sankcije i ja sam se sad za vikend potrudio da pokušam da napravim matematiku koja ovo može dosta precizno da objasni. Tako da možemo da dobijemo informaciju koliko smo zaista daleko od nekog novog početka. Ali najpre da vam pokažem dijagrame na koje ste navikli, bar ovde kod mene. Vidimo da je u ovoj kategoriji A, to su ove države koje imaju potpuni kapacitet i da budu spremne, da je tu Kina, da je tu Južna Koreja koja je imala posle nekih 10 dana problema, ima isto beleži ovaj pad, taj pad je praktično parametar koji kaže pad novo obolelih na dnevnom nivou odnosno na ukupan broj slučajeva, da tako protumačimo ovaj dijagram, i vidimo da Južna Koreja ima taj kapacitet. Ali u ova 3-4 dana iskristalisala se Australija i četvrta zemlja koja se tu pojavila je Hong Kong. Ja sam tamo bio dao San Marino kao jedna mala državica, međutim tamo su sa 2 novo obolela i niko ko je prezdravio, oni su se vratili nazad i jednostavno su ispali sa ove liste. Tako da za sada imamo 4 države koje idu nizbrdo, kažem, rezultati su od četvrtka do sa jučerašnjim podacima, izvinjam se, od četvrtak sam imao podatke od srede, znači od srede do juče ova 4 dana, za ta 4 dana su se pojavila Australija i Hong Kong na vidiku, dok je Južna Koreja jednostavno popravila svoju situaciju. Kada pogledamo i kada postavimo sebi pitanje koje države su kandidati da se otvore vrlo brzo, makar fazno, vidimo da je u toj ekipi jako puno država. Znači Sjedinjene Američke Države, ne znam, Francuska, Velika Britanija, Nemačka, Španija su, kako god nam se činilo, ali na kraju fazi infekcije, nešto će kod njih oporavak da bude dosta dugačak. Iran ima jako puno izlečenih,
Švajcarska je na samom početku, Austrija praktično se otvara, ali ovamo vidimo Norveška, tu je i Srbija, vidjet ćemo za Srbiju rezultate pojedinačno, Filipini, znači Mađarska, Luksemburg, Grčka, Hrvatska, Novi Zeland, pa onda imamo neke zemlje koje su dosta udaljene, kao što su, ne znam, Senegal, Tajvan, Brunei, Lichtenstein, znači Uganda, Kambodža i tako. Znači, dosta zemalja se, za razliku od prošle nedelje, ovo doba da je bilo samo par zemalja, izdvojilo da jednostavno mogu da krenu i da razmišljaju kako će uskoro kod njih ovo vanredno stanje da nestane. Podaci su sa 12. aprilom, znači jučerašnje, s obzirom da današnje podatke Svetska zdravstvena organizacija objavljuje tek noćas. Možda su nama iz ove poslednje kategorije interesantne, recimo nama, ajde kažemo, bliske zemlje, ne one sa kojima se graničimo, već one koje su u Evropi, pa vidimo da su Francuska, Španija, Velika Britanija i Nemačka tu negde na početku izlaska iz krize, to će kod njih možda dosta dugo da potraje. Švajcarska kreće nizbrdo, Austrija je krenula, Srbija, evo to je dijagram za Srbiju, polako su ovde jednostavno prešli ili se polako prelazi, ali samo je 3-4 dana prošlo u ovu fazu jednostavno ispravljanja krive dok ne počne to da pada. Grčka je već krenula nizbrdo, Slovenija i Kipar. Znači, ovi dijagrami što vam pokazujem su samo jedan od nekoliko dijagrama koji mogu da nam ukažu na to kako i kada da donesemo odluku šta može da bude otvoreno i kako da se ide dalje. U ovim dijagramima da pogledamo u ova 4 dana, znači evo ga na ovom dijagramu je 8. ovde 12. april, šta se sa Srbijom desilo. Znači ovo je slika koju ste poslednji put videli i vidimo da na osnovu ove jedne ovde tačkice, odnosno crtice, odnosno ovde jedne nove ove crvene tačkice, Srbija je praktično krenula da ide u neku stabilizaciju situacije. Ovo nije pojam koji koriste onako bezobzirno naši lekari koji kažu aha, to je, ne znam, vidi se rep krive i tako dalje. Ne, to je jednostavno u ovom dijagramu, ova kriva treba da krene i to strmoglavo nizbrdo, prvo manje pa onda više. A ovde je situacija od 12. aprila posle 4 dana, drugim rečima ova tačka ovde je ova tačka tu, znači ta tačka tu, ove tačkice odgovaraju danima, to je ta tačka i vidimo da je u petak ova kriva krenula još više nizbrdo, pa se nešto desilo, vratilo smo se gore, pa opet dole i tako možemo da idemo malo cika-caka, ali definitivno će u jednom trenutku kriva početi da pada. Znači mi nismo ni blizu situacije da donesemo odluku da sad odjedanput sve mere treba da se ukinu. Za vikend sam takođe uradio drugi parametar za pojačano, da kažem tako, odlučivanje koji mora da bude u paru sa prethodnim. Naziva se Gaussovom krivom ili normalnom distribucijom i da bi vam ovo dočarao moram malo da se vratim na teoriju i da kažem sledeće. Znači ovde sam uzeo jedan primer koji nema veze sa ovom epidemijom, ali slučajno su ovi parametri dan u godini, broj novih nekakvih slučajeva i tako dalje. Možete i u glavi da zamislite da je ovo kalendar, samo što su dani numerički poređani, znači ovo je 100. dan koji je praktično negde 8. dan u aprilu, praktično 8. ili 9. znači može da se prevede na dan u kalendaru. Znači ovde broj, ajde da kažemo, inficiranih slučajeva na onom inkrementalnom nivou
i ovdje tačno možemo da vidimo na što će da liči kriva, da li će biti strma ili manje strma. Međutim, ta kriva se opisuje samo ova tri parametrima, vidjet ćete za neki trenutak mi, n i sigma, ali ova sigma je jako važna, pošto ovaj Gaussov model naziva 6 sigma model, ili 3 sigma. Zašto se naziva 6, odnosno 3 sigma? Ako posmatramo polovinu krive, 3 sigma to je na jednu ili na drugu stranu simetrična je kriva, a sa druge strane 6 sigma je kada posmatramo ceo interval. I šta je sad ovdje bitno? Znači, bitno je za nas samo jedno, da je ova tačka ovde u odnosu na neki dan simetrična sa nekom tačkom, znači ova kriva nije asimetrična, ona je simetrična u odnosu na ovu osu, y osu tački, konkretno 50, i ako je ova tačka tu još 5 tačaka treba da vrha adekvatna tačka se dobije tako što treba da se umetne 5 tačaka na drugu stranu. Tako da se ovaj interval naziva, ne znam, 4 sigma, ovaj dole je 6 sigma, a jedan manji otprilike ovakav se naziva 2 sigma. I onda dosta imate diskusije o literaturi, da vas ne zadržavam sada s time, nama treba ovo za praktično posmatranje. Znači mi na osnovu ove krive možemo da vidimo šta će se dešavati u budućnosti za pojedine zemlje. Evo, upravo sam vam rekao, znači ovaj interval 1 sigma, 2 sigma, ovo je 3 sigma, 2 sigma, ako se ovako obeležava u notaciji, gde ste Gaussova kriva, znači na bazi 6 sigma, ovo je 2 sigma, ovo je 4 sigma i ovaj dole interval je 6 sigma. Sad ko nije odavde iz ove oblasti, malo to deluje zbunjuća, ali i nije, samo obratite pažnju na grafike, a matematiku neću ni da vam objašnjam kako smo dobili, samo ću vam objasniti kako se tumači. Drugim rečima, ako je ovo uzorak od 100%, to je znači 100% obolelih, verovatnoća da bude 2% sa te, znači obolelih, i ovde u padu poslednje 2%, to je taj, da kažem, 6 sigma. Sledeći 6 sa leve i 6 sa desno, to je 4 sigma i još ovih 50% ovamo, to je, kako se zove, 2 sigma. Evo, 3 parametra, mi jednako 50, znači tu je na 50. dana je sredina intervala, znači vrh ove tačke ovde. Sigma je jednako 15 konkretno dana, evo kad pogledam ovaj dijagram, znači 50 manje 15 je 35, a tačka 35 je ovde, evo vidimo da je 25, i n je jednako 1000, znači imamo recimo 1000 teoretski obolelih u tom danu. Šta je važno? Ove brojke sam vam već napomenuo nekako, znači n je broj inficiranosti u svom vrhu, znači kad ih ima najviše, sad kako ne da znamo kad ima najviše, vidjet ćete kasnije, nije da ovaj datum u kalendaru meren od 0 pa nadalje, kada će ovaj vrh da se dogodi, i sigma je kontroliše širinu ove krive. I ta 3 parametra su dovoljno da znamo da li je kriva više strmija, izvinjam se, ili je manje strma. Vidimo kako se sad ovo, kada uzmemo realne podatke, uzeo sam za Austriju na datum 11. april, ovaj program, znači ovo crveno se zove histogram i mi vidimo ovde neke tačkice, odnosno štapiće, izvinjam se prvo to da pogledam, vidimo štapiće kako je to realno išlo. I možemo da vidimo da praktično ova Gaussova kriva u jednom trenutku može da se uklopi sa histogramom, jer ovi štapići se zove histogrami. Znači ovo su ovde dani, ovo je, ne znam, neki dan epidemije 66. 7. 68. 9. i tako dalje, pa je bilo manje, pa više, pa manje, pa mnogo više, pa manje i tako dalje, znači realni podaci za Austriju. Mi vidimo da ovo što smo imali može da se prepakuje u ovu novu krivu, međutim, tu imamo pitanje pouzdanosti. Zašto? Zato što se računa površina ovih crvenih štapića u odnosu na površinu ove Gaussove krive. Iz
izračunati te dve površine, to je naročito površinu ispod Gaussove krive, to je žešći matematički problem i naći odnos toga, jer odnos te dve površine daje interval pouzdanosti. Pa evo, bez da proveravate ovdje, to je ta matematika koju smo napravili, interval pouzdanosti za Austriju je 100%. Svaka tačkica je ovdje dan, a ova crvena kriva označava da ona zaista tu prolazi blizu vrha epidemije, odnosno najvećeg broja deklarisanih, ona označava koja je pesimistička varijanta. I ovdje vidimo da je 88. dan, znači vršni dan za mi, može se preračunati na datum za ovu Austriju, da je maksimalan broj teoretski obolelih, znači ovdje sa strane ne vidi se, to je 732, znači to je taj broj, i da je širina sigma intervala 8, odnosno 8 dana, znači taj 1 sigma 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Znači ovde i isto toliko kad pređemo precizno paralelno sa te strane. Tako da znamo da ovi koji su van tog intervala potpadaju po taj model 4, odnosno 6 sigma. Sad, odavde kad pogledamo, samo očno da pogledamo, jer neću toliko da vam tumačim za druge države i naročito ne u narednim danima, samo kad bacite pogled vidite da je Austrija blizu rešavanja svih problema i da može da kaže otvaramo svoje kapacitete. Međutim, ova kriva u paru sa prethodnom krivom koja kaže da može da se otvori, ali još nije vreme za pune kapacitete, praktično daje odgovor na pitanje šta i kada i kako se otvara. Ja sam uzeo da bi vam ovo dočarao, uzeo sam primjer Slovenije, znači evo slovenočka i histogram je, ovi crveni štapići su takvi, vidimo da su imali prvi talas, pa su imali drugi talas i onda još i treći talas. Da bi to, kako da kažem, aproksimirali sa ovom Gaussovom krivom koja je u ovom slučaju ovakva, nije strma ili špicasta kao po pitanju Austrije, mi kažemo da je ona doživala vrh 43. dana infekcije, to čitamo odavde, izvinjam se, 23. dana je doživala ovde vrh, da je maksimalan broj inkrementalnih zaraženih 43 i da je 14 dana praktično odatle taj 1 sigma, znači 14 dana odavde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14 dana odatle na slici, međutim vidimo da će u ovom drugom delu ta kriva pod uslovom da podaci ostanu isti, da će se ponašati kao u ovom ovde levom delu. Znači, kod Slovenije još nije vreme da se bilo šta radi. Uzeo sam Severnu Makedoniju, zaboravio sam da kažem, pouzdanost popuna ovih podataka, to program automatski daje 124%, a da je jako važno da bude tu oko 90%, ovo je 100%, može da bude i ispod 100%, ali ako bude više od 100% realno. Znači, kod Slovenije su podaci da bi se donela odluka na osnovu ovog modela 124%. Makedonija ima totalno druge parametre i oni praktično imaju samo prvi deo krive. Znači, tu da li su doživeli vrh ili još nije na osnovu ove krive, a vrh je na 95. danu, znači to je bilo praktično prekjuče, znači za juče nemam podatke, za danas još nisu uneti, znači ovo je sa 11. aprilom, da li su oni tu dostigli teoretski maksimum ili treba da se čeka, to treba da vidimo. U zavisnosti kakve podatke su imali juče, a to možemo već da vidimo danas, nego ja sam ovo spremio jutros pa nismo stigli da napunimo bazu podacima i kakvi će danas podaci biti, mi možemo da vidimo da li je Makedonija dostigla vrh infekcije, koliko dana treba da izađe odakle. Pouzdanost 209%, znači čak i ovako obrađeni podaci nisu najpouzdaniji. I na kraju za Srbiju, to što čekate odavno, vidimo da je Srbija praktično po Gaussovoj krivoj, ovde je taj vrh na 31. danu, ovo je 30. i 31. dan,
Drugim rečima, mi smo prekiče bili 11. 2 dana smo krenuli nizbrdo. Ovo nizbrdo ne znači da je epidemija da se utišala, ovo samo znači da su podaci koji se posmatraju do sada da zadovoljavaju uslove. Sigma je 9 dana, znači ovdje imamo 2, praktično još 7. Tu tek treba početi da se razmišlja o nekim odlukama, dobro, dan, 2 ranije naravno, međutim, znajući današnji rezultat da je ovde došlo do jednog velikog skoka broja zaraženih, sad će ovo na narednim dijagramima da se pomera. I zato neće moći da se kaže precizno koliko, a imamo mali uzorak s druge strane, neće moći koliko da Australijanca da se kaže da su podaci 100% precizni, plus imamo tačnost računa 154%, znači ne možemo da tvrdimo da čak i da donesemo mere na osnovu ovog dijagrama da će biti prave. Međutim, kad sklopimo ovaj dijagram i onaj ste videli malo pre, vidimo da zaista nije vreme i da neće biti u narednih 7 do 10 dana. To nam kristalno jasno ova 2 dijagrama govore kao da gledamo u neku čarobnu kugu. Ja bi sa ovim praktično bi završio ovaj prvi blok vezan za prognoze, zato što bih krenuo na drugi deo priče, a to je šta kompanije i njihovi štabovi koji moraju da se formiraju u budućnosti šta moraju da rade. A tu temu sam načeo prošli put kada sam rekao da postoji nešto se zove nervni centar kompanije i da jednostavno tu moraju da se događaju ove stvari. Sad taj centar mora da napravi svaka firma, ako su firme male, onda je na gazdama da budu i krizni štab i sve ostalo. Praktično ovo vreme u kome smo trenutno, mi imamo ovde situaciju u takozvanom COVID-19 okruženju, gde su ljudi počeli da se pitaju, znači desilo se to što se desilo, znači 4 pitanja svako od njih je zateklo, kako da ja zaštitim moje ljude, kako da budem siguran, praktično da će ovo biti transparentno za moje korisnike što radim, kako da stabilizujem lance snabdevanja i kako da obezbedim radni kapital. Znači, pare, proces rada kako da nastavimo i kako da zaštitim svoje ljude u trenucima kada je COVID-19 već debelo zagazi i ušao naše redove. To što će vanredno stanje da bude ukinuto, to ne znači da će ova pitanja da nestanu ili da će da se smanji sjaj tih pitanja. Na to pitanje će se nadovezati 3 nova pitanja. Idemo u ekonomsku recesiju, sad mi Srbi smo na ovo manje više navikli, ali recesiju smo završavali tako što je na državnom nivou su kompanije ili države kao što su, ne znam, Kina, Rusija i tako dalje došle da nam pomognu, kompanije su počele da se snalaze, zavrtele su se neke pare, to je išlo. Međutim, u ovoj situaciji sada sve zemlje su u istoj situaciji, jedino što neki vlasnici kapitala to mogu da vam pokažu kako to funkcioniše, naročito u Američkim državama, kako će da plasiraju i kakvi su mehanizmi za plasiranje viška para. Oni su to uradili više puta, a naročito kad je bila ova poslednja ekonomska kriza, ono šta se tu izdešavalo, i to je naročito dobro rastumačio Janis Varoufakis, ako hoćete da čitate, uzmite knjigu Globalni Minotaur, da vidite šta je urađeno 2009. gotovo sigurno će na isti način stvari da se odvijaju sada. Na kraju krajeva, Harvard Business School nije slučajno tu i neke druge poslovne škole, znači London Business School, oni su tu da smišljaju marifetluke sa nepostojećim novcem, kako da se zaduže iz budućnosti i da jednostavno prebace nepostojeće i nezarađene pare u sadašnjost kako bi se pokrenula ekonomija. O tom potom pričat ćemo na drugi put. Znači, ekonomska recesija, sad smo mi na sredini, to smo videli ovog ciklusa,
i postavlja se pitanje da li kompanije imaju plan da prežive i da sve stave na staro mesto, a da pri tome otvore sve karte i da ih stave na sto. Znači, to je pitanje koje mora svakog dana da funkcioniše, da cirkulira u kompanijama. Na kraju krajeva, ako se setite, ja sam sa ovim webinarima počeo pre 2 nedelje, evo sad su totalno druge teme na dnevnom redu, jer kao što smo i onda predvideli, ova situacija neće da traje do veka, već moramo da promišljamo šta ćemo dalje. Sledeća kategorija o kojoj moramo da razmišljamo, to je povratak na posao. Znam da mnogi rade, ali rade u otežanim uslovima. Kako da se vratimo na posao u kapacitetima kao što je to bilo pre, ajde da potrebim taj datum za Srbiju, 6. marta. Da li će ova situacija da traje, znači, nedeljama ili mesecima i šta kada se mi vratimo, šta bi želi da uradimo, šta će da se desi. Opet je tu kategorija, ova prvo levo ekonomska, da li kako možemo da uštedimo nešto, jer neće sve pare odmah da dođu kao da se film na tom mestu preseko pa se nastavlja. Ne, jednostavno oporavak će biti lagan, za neke brži i to je nešto što moramo da imamo na pameti. I poslednja, 4. kategorija pitanja je da li mi imamo nešto novo da pripremimo kako bi celu situaciju doveli u normalu. Da li znamo koliko će promene velike biti u našoj industrijskoj grani i šta to praktično znači. Znači, što pre sagledamo te kategorije, mi smo na pobedničkoj trači. Ovo je kao da nas je zadesio tsunami, to ne jedan tsunami koji je došao na teritoriju ili na obale jedne ili dve države, ovo je tsunami koji je napao sve kompanije i sad kompanije počinju da prave svoje greške i da vidimo koje 4 kategorije grešaka ovde postoje. Znači, prva kategorija grešaka koje svaka kompanija može da napravi i što treba da izbegne i što se ne, znači, kad bi mi ovo videli, ne bi pravili strategije kako da promišljamo napred. Jednostavno, pravimo greške i onda tek kasnije vidimo da te greške realne i da neka unazad kad se vratimo nešto mi smo trebali da uradimo. Znači, prva kategorija tih grešaka je da neadekvatno količinu informacije imamo, znači da nismo uspeli da saznamo šta će se dešavati i šta treba da uradimo. Vidimo da su neki industrijski proizvođači u cilju da se održi kontinuitet proizvodnje uspeli da naprave grešku i da takve greške da im je produktivnost opala više puta, evo ovdje imam primjera 12 puta. Ali isto tako treba da znamo da je optimizam vrhunskih rukovodioca da zavisi i da se oslanja na regulativu, na političare i na druge posmatrače. Znači, ako su posmatrači praktično ti posmatrači, možemo da kažemo analitičari i konsultanti, ako prave grešku, onda će i cela kompanija da krene nizbrdo. Sledeća stvar je da u celoj toj situaciji svaka kriza zahteva i ima tehničko rukovodstvo, mislim rukovodstvo ima, postoje ljudi koji su od tehnike i koji zahvaljujući tome što tehniku održavaju na nekom nivou, jednostavno cela kompanija može da funkcioniše. Da nije bilo tako, mi danas ne bi imali rad od kuća na prilično visokom nivou telekomunikacije, zato što su u odnosu na pre 11 godina su se dešavale mnoge stvari, a ja znam da sam bio 2 puta u Skupštini grada sa doktorom Konom, on je pričao o virusima, infekcija, moj zadatak je da je bio da pričamo o ovom tehničkom aspektu i onda je glavna stvar bila da ne mogu ljudi da rade od kuće zbog toga što su spore internet veze
zato što je oprema u kućnom ambijentu neadekvatna, sada mi sve to imamo. Dakle, taj tehnički deo, kako god pogledali unazad 11 godina, on se podigao do za 2008. godinu neslučajnih visina, 2008. 2009. je to bilo, međutim mi moramo da promislimo šta će biti u budućnosti. Treća kategorija grešaka je da se odluke donose sporo ili da je nivo odluka katastrofalno loš ili kako ovde piše da je loše kvaliteta. To praktično znači da moramo da pratimo redovno događanja i da jednostavno postoji više ljudi koji će biti u dnevnoj konsultaciji, koji će da otkriju šta se dešava. I četvrta je ovo neadekvatna isporuka, odnosno izvršni direktori i izvršavanje generalno do nivoa najnižeg izvršioca, da svoj deo posla odrade katastrofalno loše. U tom tsunamiju se ove 4 kategorije grešaka događaju. Centralno pitanje je kako da povećam kapacitet moje organizacije i da ubrzam, kako se zove, odgovore na pitanju naših pitanja koje nas muče na današnji dan. A rekli smo da svakog dana imamo neka nova pitanja jer jednostavno se prolaskom krize lestvica se penje kao u skoku vis ili skoku motkom svaki dan sve više i mi na tom nivou moramo i da razmišljamo. Znači u ovim narednih mesec dana ili mesec i po dana moramo na dnevnom nivou da vidimo kako da podignemo lestvice više. Sve dok ne otkrijemo istinu o budućnosti i da vidimo kako da se suočimo sa problemima i da koji nam idu u susret. Drugim rečima, imamo dva zadatka, da podižemo lestvicu i da pogledamo koje nam prepreke stoje. Međutim, već sam, ako se ne veram, rekao sam vam da postoji jedna čuvena uzrečica jednog francuskog noveliste koja kaže ko pobeđuje bez prepreka, trijumfuje bez slave. Znači, prepreke su nam na putu svaki dan, da bi bili slavni moramo da ih uzmemo u obzir. Tako da bi ovo rešili, mi moramo i malo veće kompanije, to može da bude i kompanija koja ima 20 do 30 zaposlenih pa nadalje, mora da napravi tim svih timova koji se sastoji od 4 tima ili pojedinca. Kažem, tim neki, a u manjim kompanijama, neki pojedinci mogu da takozvane role ili uloge podignu, znači da se bave sa 2 do 3 uloge. Treba da je odgovor na pitanje, a isporučujemo kakve su nam odluke, šta smo mi otkrili i kako da oblikujemo buduće rešenje. Imajući u vidu da je sa leve strane trenutni fokus, a ovde treba da napravimo planove za budućnost. Tim 1 je znači taj tim koji treba da govori, da kaže šta isporučujemo, isporučevinama, mi ne podrazumevamo fizičku neku robu, nego podrazumevamo kakve odluke donosimo. Tim 2 je bukvalno onaj koji donosi odluke i integrisan je sa operacijalnim timom koji nam sa terena prikuplja podatke. Tim 3, znači ova 2 tima postoje i u trenutnim situacijama, u realnim situacijama, međutim ova 2 nova tima rade na scenarijima. I sad ono što moram da vam priznam da relativno mali broj ljudi u Srbiji se bavi izradom scenarija, izgledom, znači da strateški promišlja i ja sam se tamo od negdje 2007-2008. godine nešto sam radio sa Google-om i sa Gartnerom i onda su novi iz Google isto zvali da pređem kod njih, ali su pokušali kroz jedan test i kroz jedan intervju da vide kolike sam ja strategic thinker. I onda se desilo da mi je Gartner ponovno isto posle pa sam odustao od Google-a, da sam se prešao, to je sad drugo pitanje, ali jednostavno kako
gde scenarije kako praviti strateške kako se zove, odluke, a da pri tome sve to teče u realnom vremenu, to je mnogo komplikovana procedura. Znači, fokus je sa trenutnih događanja, buduće planove, ovaj tim mora da promišlja prema budućnosti. Najbolji primjer je, to ste gledali, gledate svi konferencije za štampu, onog momenta kada lekari kažu danas ima toliko, ne znam, obolelih, hospitalizovanih i tako dalje, a iz one krive i onih matematike ste videli da postoji nešto što može da odredi neku blisku budućnost, u narednih ovde 4-5 dana, ali nek bude neka ta mera, ne bude dan već jedinica, da li je to nedelja, mesec, kvartal i tako dalje, ukoliko možemo da planiramo na taj način, mi smo pobednici, jer ako ne vidimo budućnost preko svih alatki koje imamo, mi smo onda ili usporili ili smo u problemu, neko drugi će to da reši. Ovaj ciklus takođe planiranja unapred ima 5 nekakvih koraka. Prvi korak je, treba da u početnoj poziciji imamo realistični pogled na situaciju. U koraku 2 razvija se više scenarija za višestruku budućnost. Znači mi možemo da krenemo, ne znam, levo, desno, pravo, gore, dole, drugim rečima, za svaki od tih situacija gde naša kompanija može da ide, moramo da napravimo scenarij. Sad stvar komplikuje kada iz tačke 1 dođemo u tačku 2, to drvo odjedanput ima između 2 i više grana, 5-6 grana. Onda mi moramo u jednom trenutku da vidimo gde smo promašili da bi sasekli određene grane, da ne idemo na tu stranu. Korak 3 je da jednostavno donesemo odluku i praktično pogledamo kuda ćemo da, ovde na engleskom kuda ćemo da otputujemo, ali postoji jedna indijska poslovica koja kaže ako ne znamo kuda idemo, kud god da stignemo na pogrešnom svom mestu. Znači jednostavno mi u svakom trenutku moramo na osnovu ta 3-4 scenarija, 5 više, znači koje imamo u koraku 2, da znamo na koju stranu jednostavno treba da se otklonimo, a na koju ne. I sad, neki put su te dve putanje koje su bliske jedne drugoj i možemo se vratimo nazad, ali ako su dijametralno suprotne putanje, tu povratka nema. Odatle sledi korak 4, znači tu određujemo akcije i strateške korake, naročito ako su kompanije velike, ti koraci moraju da mogu da budu robustni. I na kraju imamo tačku gde praktično naša organizacija dolazi, ovo je neki 5 ciklusa, znači 5, možda bude i 5 dana, ali je to mali vremenski period da se na dnevnom nivou sve ovo menja. Jednostavno u fazi 5 mi moramo da kažemo, ovamo smo se zaputili, promislili smo svi dobro, sva 4 prethodna koraka funkcionišu kako treba, idemo dalje. Ako donesemo odluku da idemo po nekoj od tih putanja, idemo i opet se vraćamo na korak broj 1, znači sad je ovo sve što je u koracima od 1 do 4 bilo, da kažem, mrtvo slovo na papiru, pa je oživalo u fazi 5, mi moramo opet da dođemo na tačku 1 i da kažemo, sad da vidimo odakle sada idemo dalje u fazi razvoja. Ova cela priča je praktično preuzeta iz doktrine pukovnika Johna Boyda, koji je bio američkim vazduhoplovnim snagama i ima on još jednu, drugi put ćemo, ali sad nije vreme, nije vezano za ovaj COVID, i on praktično kaže kreirajmo organizaciju tako da ćemo u svakom trenutku da posmatramo, da se orijentišemo, da donosimo odluke i da delujemo brže nego što to deluje okruženje. I on je napravio ovde, znači, 2 ciklična kruga, prva plava petlja je kako da, znači ovo OODA je od
serve, orient, decide and act master. Znači kako da zatvorimo krug kada je u pitanju sama organizacija, ovdje imamo kada je u pitanju celokupno okruženje. Ja ću možda ovih dana, znači na ove nedelje već sledeće, da vam spremim nešto što sam radio ranije pre jedno 7-8 godina na temu posmatranja okruženja, znači da malo preciznije približim celu ovu priču, tako da ću vam dati, sada spustit ću se dublje dole kako da i koje parametre da posmatrate u finansijskom delu tržišta. I sad idemo na treću situaciju, šta će se dešavati u IT sektoru. Evo ovde slična priča, svi u svim firmama, sadržao sam ovaj slajd, čak da ga ponovim, malo se on razlikuje. Mi praktično imamo u Evropi sa američkim državama, očekuje se vrh krivulje i vrh infekcije, bolje rečeno u aprilu ili negde u maju, u zavisnosti od bilo koje zemlje. Mere koje treba da se preduzmu vezano za javno zdravlje već je treća grupa tema gde pričamo, jednostavno mora da obrati pažnju da će u buduće morati da se misli i na napredovanje, ali i na zdravlje radnika, da će da više socijalistički koncept doživi preduzetništvo kada je u pitanju zdravlje i zdravstvo ili će da budu neki drugi modeli, tek vidimo da oni gde sve to počiva na kapitalu i parama nisu rešili ovaj problem, tamo gde su zaostatci socijalizma bili, tu je daleko bolje, a cela priča rešena. Ostalo vidjet ćemo te kompanije koje ponude bolji paket zdravstva, ne samo na papiru preko onih osiguranja, već u realnim situacijama, ne samo kada je u pitanju COVID, nego i za ostale bolesti koje će da budu praktično više tražene i onda će oni moći da zapošljavaju bolje radnike. I ovo mora praktično da pokaže kako kompanija mora da se ponaša ako cela situacija zahvati određenu količinu radne snage, ovde konkretno između 10 i 30%. Sledeći korak je kako da se ove mere upakuju sa tim kompanijske mere sa merama zdravstvenog sistema u datim državama i naravno četvrta kategorija gde mora da se isto posmatra je kako će ovo da se upakuje sve sa ekonomskim rastom. I da bi vam ovde slikovito prikazao par stvari koje će se dešavati do kraja 2020. godine, uzeo sam regione, znači Severna Amerika, Zapadna Evropa, ovo je centralni deo Kine, Japan, znači ostatak azijsko-pacifičkog regiona. Azijsko-pacifički region je, znači to ona zrela tržišta, Latinska Amerika, oni koji su u fazi rasta u azijsko-pacifičkom delu, Bliski istok i Severna Afrika, podsaharska Afrika, Istočna Evropa i Euroazija, to je deo, znači, Rusije, onih bivših sovjetskih republika i sve ostale zemlje koje im pripadaju. Vidimo da se praktično, kada je u pitanju potrošnje u IT-u, predviđa za Severnu Ameriku dosta veliki pad, Zapadnu Evropu dosta veliki, za Kinu dosta manji, ili relativno mali, jer su oni rešili sve svoje probleme i da će u svim situacijama pad da bude, ovde su procenti, tako da ovaj pad meren u procentima i da ova veličina značaja procente biće problematičan, a u istočnoj Evropi gde potpadamo i mi biće taj pad poprilično veliki, znači od negde očekivanog rasta od 2% do minus 6, znači 8%. Niko od ovih ovde zemalja ne beleži 8%, tako da mi ovde na ovim prostorima moramo da se zapitamo šta ćemo sa padom od 8%. Kada posmatramo te scenarije vezane za padove, ovde možemo da vidimo kolika je bila potrošnja u četvrtom kvartalu 2019. po regionima i po najgorim prognozama, evo da vidimo
kako će to da pada, posmatramo istočnu Evropu, znači pad kad se sabere 3,3 i 5,9%, to je praktično 9,2%, 9,07 je realno, ali ovde su dati ovi podaci 9,2. Znači pad u istočnoj Evropi u potrošnji, to znači i u nabavkama IT opreme generalno može da, očekuje se da bude znači 9%, veće padove će imati samo Severna Amerika i Zapadna Evropa, dok kod ostalih će biti to dosta manje. Sad da posmatramo po par nekih kategorija, ovde znači software se posmatra, istočna Evropa beleži pad od negde plus 12 očekivanih na minus 4, znači 16% treba da zabeleži pad, i to je opet sem u oblasti Kine i Latinske Amerike, a mislim ovde iz Severna Afrika, da će to biti jedan od najvećih padova, znači u prodaji i u nabavci softvera. Znači, opšte IT usluge, tu se očekuje relativno mali pad, ali u istočnoj Evropi poprilično veliki, u Latinskoj Americi će biti još i veći. Sledeća kategorija je prodaja data centara, vidimo da su data centri izneli iz cele ove priče, zahvaljujući data centrima imali smo i telekomunikacijnim centrima, imali smo internet i mesto gde da ostavimo podatke i tako dalje. U Kini tu praktično neće da se oseti, znači to će da raste na zadovoljavajućem nivou, u Severnoj Americi takođe, ali u istočnoj Evropi se očekuje takođe jedan pad. I znači promena u regional device, ovde su svi ovi ostali, svi uređaji iz ostalih kategorija, znači ako sam ja dobro uzeo ovaj slajd, znači to su i ovi tableti i ovi, kako se zove, mobilni telefoni, da vidim, da, znači i laptopovi i tako dalje, znači doći će u prodaji do pada i tu, tako da evo ovde, mislim, ovaj deo gde smo mi istočna Evropa nije nešto dramatično ovde u problemu, ali vidimo da neke teritorije gotovo da neće imati neki veliki, nego samo mali problem. Tako da ovde možemo da kažemo da možda može stvar da se stabilizuje. Dok Telekom servisi, znači ovo su praktično Telekom kompanije, praktično će se ostati na pređašnjem nivou, drugim rečima, svi koji ih snabdevaju Telekom biznis ili koji se bave telekomunikacijama, otprilike će održati snabdevanje na nivou koje je bilo planirano na početku godine. I evo, ovo je moj poslednji slajd za danas, tako da se nadam da ste malo stekli malo bolji utisak šta će se dešavati u ovoj oblasti u narednom periodu.